Shalom i dobrodošli na Vjera v Israel. Jevrijska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćeš ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj dr. Baruch deli svoje ekspozicije na naučavanje iz Biblije. Dr. Baruch je glavni učitelj na Zera Avraham institutu baziran u Izraelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruch je srećan što ovo nedeljnu lekciju može da podeli sa tobom na tvom jeziku. Da bi saznao više o našem radu, poseti nas na našem web sajtu loveisrael.org. To je jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Ne može se preceniti značaj saveza. Sad, savez je više nego samo dogovor. Savez je priroda te reči, govori o čistoći u situaciji. Vidite, ta reč savez, berit na hebrejskom, potiče od reči čistoća. Božija strana dogovora je da radi i donese promenu u našim životima, da nas očisti, da nas učini svetima, da nas učini njegovom porodicom. I ono što vidimo je da Božja porodica ima dve različite komponente. To je ono što Pavle želi da razumemo. Samo kroz Božiju blagodat ove dve različitosti, kad se često suprotstavljaju, kad se često ne slažu i kada čine jedan drugoga neprijateljima, one ponovo mogu biti zajedno i jedno. Hajde da nastavimo gdje smo stali prošle nedelje. Poslanica Efescima, druga glavna, spremni smo za 12. stih. Sad Pavle ovdje uglavnom govori o neznabošcima, bar na početku, i govorimo o prethodnom stanju da su oni bili u grehu, odvojeni od Boga i da uopšte nisu imali nade ili bilo koja očekivanja za Božija obećanja zato što nisu imali savez. Iznad ovoga, pogledaj sad 12. stih, kaže dok ste živjeli bez Mesije. Bez vere u Mesiju, u njihovim životima, i kaže da su oni, nemojte da propustite sad ovo, bez Mesije oni su, i ova reč se također koristi za strance ili na građane ili ne građane čega? Politika. To je ta reč na grčkom. Od te reči dolazi reč politika. Puno puta u engleskim biblijama ova reč prevođena kao građanstvo, zajedništvo Izrael. Želim da vidite da postoji taj nerazdvojni odnos između onoga što Bog radi, njegove porodice i termina Izrael. Izrael, ta reč je toliko značajna zato što ako slušamo proroke, Izrael je zemlja koju će Bog da koristi da bi uspostavio carstvo Božije. Dobro kažete, Izrael, tako je. Razmišljajte na trenutak o onome što je Mesija rekao u Evanđelje po Mateju pred kraj 23. glave. Ješua govori, on kaže, koliko sam čeznu ili hteo ili želeo. To je žarka želja, od jake želje. Koliko sam hteo da vas okupim, govorim o plemenima Izraela. Kao što kvočka skuplja svoje piliće, ali vi niste hteli. Baš me zanima šta ovo govori onim pojedincima što veruju da ne postoji slobodna volja. Da je sve od Boga. Da li je Božija želja da Izrael bude neposlušan? Ne, ali ne propustite ovo. Posljednji deo ovoga. Reći ću vam istinu, kaže, ja neću doći, znači da Mesija neće se vratiti dok se nagoveštaj njegovog dolaska ne ispune. To može odgovoriti jednom rečju. Kada se Mesija vrati, on će doći da uspostavi carstvo, a to carstvo neće biti uspostavljeno sve dok ne bude sudnji dan. I zbog toga, i to ima veze sa gnevom, Mesija je došao prvi put. Kako ne bi bili deca od te prirode gneva, nego da budemo otkupljeni, i to je kupljeno vlasništvo živoga Boga. Dakle, on govori narodima, to znamo zbog toga što on govori u 11. stihu i 12. stih kaže da ste u ono vreme bili bez Mesije, odvojeni od građanstva, to jest stranci zajedničkog nasljeđa Izraela. Slušajte, on kaže bez saveza. Kog saveza? Saveza obećanja. Ovdje vidimo nesumnjivu, neospornu povezanost saveza sa Božijim obećanjem.
Savez možemo reći, to je reč za odnose, zašto? Pa ljudi bi napravili savez kako bi održali vezu, odnose. Ako bi bila neka rasprava ili nešto što ih razdvaja, i oni bi išli u savez kako bi u tom dogovoru održali vezu. Dakle, Bog je razgovarao sa neznabošcima govorići: u to vreme niste imali savezni odnos, dakle niste imali očekivanja za Božja obećanja. On govori, vi ste bili bez nade i bili ste, i onda koristi termin ateos. Teos je grčka reč za Boga, a je prefiks bez, ne znači samo bez Boga, to znači više. Većina Biblije prevodi bez Boga, ali zapravo znači protiv Boga. Dakle, ako nemaš savezni odnos zasnovan na dogovor i obećanje koje Bog daje, vidite, savez on uspostavlja. On je uspostavio. Čovjek ne postavlja uslove. Čovjek nema prava da potvrđuje, prizna. Čovjek može samo da prihvati uslove ili da ih odbije. I on kaže u ovom odlomku teksta, u tom vremenu vi ste bili bez nade i bili ste protiv Boga na svetu. Oni su bili povezani sa svetom, 13. stih. Ali tu ima i važne reči, pokazuje kontrast, nešto veoma drugčije. On govori, ali sad, ovo je poznata izreka, u Mesiji Jošuji. Mislim, kroz ova prva dva poglavlja, Pavle ne može da govori više od rečenice, a da ne pominje u Mesiji Jošuji. Sve zavisi od toga. I Pavle ne bi naglasio to ako nas je Bog samo pipnuo tom realnošću. Šta pronalazimo je zapravo da nam On to pruža. Duh Božji dodiruje naša srca, On nam prenosi veru, On ispoljava svoju blagodat da bi joj se pokorili. Čak i ako nemamo moć pokoravanja, to je želja. To je sećanje kroz našu savest da je greh loš i da moramo da se okrenemo. Mi imamo želju da se okrenemo od greha i vratimo Bogu. U tome nema ništa što bi bilo zaslužno, sve je to rezultat Božije blagodati. Pa on kaže, ali sad u Mesiji Jošuji, vi koji ste ranije bili daleko, ko je to? Neznabošci. On kaže, bili ste blizu. Kako? Odgovori on, kroz krv Mesije Jošuje. Kao što smo već govorili, postoji ta veza između krvi i iskupljenja. Bez krvi nema spasenja. Sve dolazi do vrhunca u Mesijinoj krvi. I sve ostale žrtve i darove i krv koja je bila prolivena nije imala večan rezultat. Sve što je moglo da se stavi kao standard, sve što je moglo da uradi je da nam pokaže Božji lik, da iz Božije tačke gledišta greh donosi smrt. Jedini način da se suprotstavimo grehu je kroz pokajanje, koji drži Božji sud na odstojanju. Gledajući napred, ono što vidimo je krv. Jedina krv koja otkupljuje, krv Mesije Jošuje. Dakle, prosredstvom Mesije Jošuje, vi koji ste daleko, došli ste blizu krvi ili posredstvom krvi Mesije. Šta je rezultat ove krvi? 14. stih. Jer je On naš mir. Sad, On će reći zašto. U ovom stihu On govori, On je naš mir. On govori o nama, što znači dve grupe. On govori o ljudima koji su daleko, koji nisu obrezani, a druga grupa, oni koji su blizu njega, oni koji su obrezani. Dakle, da vam objasnim samo nešto. Ako nismo na tačnom shvatanju, stići ćemo na pogrešnu teološku istinu. Iako Izrael, govorimo o Jevrejima, iako su bili blizu Boga, nisu imali nade ako bi bili ostavljeni u takvom stanju. Obrezanje ne spašava. Razlog zašto kaže blizu u ovom tekstu je zato što su imali savez obećanja. Šta je to? Kao što je Pavle rekao, oni su imali otkrivenje.
imali su reč Božju. U Rimljanima Pavle govori o Izraelu i on kaže, dakle, koja je prednost biti Jevrejim? I on kaže svaka prednost. I prva stvar koju pominje zbog reči Božje. To je ključ, reč Božja. Tu je otkrivenje. Otkrivenje je da možemo da slušamo i da hodamo po Božjem putu. Da nam se istina pokaže, da možemo da slušamo i da Bog može da radi u našim životima. 14. stih. On je naš mir. I on je spojio obe grupe, Jevreje i neznabošce, oboje u jedno i on je uradio nešto. Srušio je zid neprijateljstva koji ih je razdvajao. Neprijateljstvo koje je u čemu? Pa u telu. Ali je slomljeno u njegovom telu, misleći na telo Mesijino. Dakle, pogledajmo 15. stih. Jer stvarno, pogledajte, 14. i 15. stih, ako pogledate drevne rukopise Efescima, tu je debata o tome gde treba kraj 14. i početak 15. stiha da bude. U originalnom tekstu nije bilo stihova. Sve je bilo pisano zajedno i nekada mislimo da je to puno bolje, ali u 15. stihu govori o zakonu. Reč, nomos na grčkom ili torah na jevrejskom, moramo da razumemo na dva načina, dva termina. Tu je torah ili zakon, odnosi se na zapovesti. To nije ono što koristi ovde. On pojam zakon koristi kao doktrinu, kao pravilo, standard. I ono tome što govori u 15. stihu kaže zakon zapovesti. Dakle, kada govori o zapovestima, on o tome govori kao kad bi normalno govorili o zakonu i Tori. Dakle, on govori o statusu ili normali zapovesti. Zakon koji je povezan sa zapovestima. I koji je to zakon? Pa on govori da je to u ugledu. On to vrlo jasno objašnjava. Govori o zapovestima i o ugledu, statusu i kaže da postoji pravilo. Možda je bolji način da razumemo u vezi zakona šta je to. Dakle, Pavle govori i o ovome, do velikog stepena u Rimljanima 7. glavi. Tu govori kako zakon utiče na nas kada Bog kaže nemoj, jer sam u telu, ja sam u telosnoj prirodi. Kada Bog kaže nemoj, šta moje telo kaže? Želim da uradim to. I kada Bog kaže uradi to, moje telo kaže ne. Dakle, to je zakon zapovesti. Zapovest izaziva želju za greh. I Bog kaže da će dovesti tome kraj. Sad, to je istina za sve. Bez obzira da li su Jevreji ili neznabošci. Ali sada želim da se vratimo na 14. stih, na drugu polovinu. Kaže, posredstvom tela Mesije srušio je zid odvojenja. Ovo je jedno pitanje sad. Ako idete kod većine hrišćanskih komentatora, naći ćete da ovaj srednji zid odvajanja, kako oni objašnjavaju, između Jevreja i neznabošce. Nije. Ovo ćemo videti na neosporan način. Govorimo o krvi Mesije. I Mesija nije umro na tom krstu, nije prolio svoju krv isključivo u tu svrhu, ne govori o tome spajati Jevreje i neznabošce u jedno. To je samo sporedna stvar, nego na onu na koju se odnosi. On govori da ovaj zid u sredini je srušen. Srušen je telom Mesije, prolivenja njegove krvi, što nam daje da vidimo neospornu istinu. Vidjet ćemo da ima veze sa zidom koji razdvaja zapravo ljude od Boga. I samo ako su Jevreji i neznabošci povezani sa Bogom, mogu imati mir između njih. Prvi i najistaknutiji, i ovo je ono gde stavlja akcenat. On naglašava mir koji Jevreji i neznabošci mogu imati i taj isti mir koji oni imaju sa Bogom. Dakle, 15. stih govori o ovom pravilu zapovesti i statusima koji je on otkazao. Kako bi se u njemu stvorilo dvoje, ta ista fraza u njemu. I veoma je važno da vidite da ova reč je stvorena u pretpostavljajućem raspoloženju. Zašto je to važno? Zato što pretpostavljajuće raspoloženje je raspoloženje samo za mogućnost i raspoloženje stanja. Ovo je realnost, ali pod kojim uslovima?
pod uslovima biti u Mesiji. 15. stih. Da bi u samom sebi od oboje Jevreji neznabošce stvorio jednog novog čoveka u njemu. Sad, ovo je veoma važna prepletanost. Zato što smo sada novi čovek. Ko? Jevreji i neznabošci. Mi smo jedni u Mesiji. I mi imamo, dolazimo do ovoga, mi imamo jednak pristup Bogu. Pri čemu su Jevreji bili pristojni pred Mesijom? Imali su prednost jer su imali proroštvo, imali su zakone, imali su Božju reč. To bi im davalo razumevanja i koristeći to daje im bolje razumevanje o onome šta Bog želi. Ali kada su neznabošci imali otkrivenje Mesije i odazovu se na evanđelje, onda nalazi dva načina njih spajati pred Bogom. I tu je jedinstvo između ta dva, a ono kaže da oni treba da postanu jedno u njemu. Ne dva različita čoveka koji imaju iste prednosti, nego jedan novi čovek. Sada želim da napravimo zaokret, jer kao što sam rekao, postoje važne implikacije za ovo. A to je da ne postoji način života za jevrejske vernike i za vernike neznabožaca. Istina je istina. Pravednost je pravednost. I Bog želi da primenimo njegovu reč, sve njegove reči u našim životima pod vođstvom Svetog Duha, bez obzira da li si jevrejskog porekla ili ne. I on o tome govori ovdje. Pogledajte kako završava. Kaže kako bi dvoje bili napravljeni kao nova stvorenja u njemu. Napravio je jednog novog čoveka. Kako se završava 15. stih? Završava sa tom idejom o miru. Dakle, zašto je to važno? Jer kada pogledate 14. stih, kaže on je naš mir. On govori i Jevrejima i neznabošcima. Mi posjedujemo isti mir. Ne govori, nemoguće je da se protumači jedan drugome. Ne, mi delimo isti mir sa kojim imamo pristup Bogu. Da postanemo saučesnici u istom blagoslovu. I dolazimo do toga šta je taj blagoslov. Nastavljamo na 16. stih. I oni koji su šta? Dakle, kaže, on je izmirio oba u jedno telo, Bogu. Kako je to uradio? Na krstu. Sada, smešno je razmišljati o ovom stihu da je on otišao na krstu zbog srednjeg tog razdvajajućeg zida između Jevreja i neznabošca. Ako je to bio razlog zašto je razapet na krstu da donese jedinstvo između Jevreja i neznabošca, mi možemo biti ujedinjeni, ali ako je to cilj, mi bismo i dalje bili ujedinjeni u našoj izgubljenosti. Ovaj stih ne govori o tome. Mi smo ujedinjeni u njemu. Mi imamo mir jedan sa drugim kao sporedni proizvod. Mir koji on ovdje govori, mir sa živim Bogom. I zato piše 16. stih. I da bi obe strane pomirio sa Bogom svojom smrću na krstu. Usmrtiti neprijatelja. Neprijateljstvo. Dakle, vraća se o čemu je govorio ranije, kada je govorio o tom zidu odvajanja. Govorio je o kontekstu neprijateljstva. Neprijateljstvo između čega? Između Boga. Rezultat neprijateljstva sa Bogom je zbog konflikta između ljude. Ratovi, svađe i tako dalje. To i Jovan govori. To Jakov govori. Ako budemo dobri sa Bogom, ako dvoje ljudi su dobri sa Bogom, neće imati neprijateljstvo jedan sa drugim. Imaće dobro zajedništvo. 17. stih. I neznabošcima on je došao i propovedao mir vama koji ste bili daleko i onima koji su bili blizu. Dakle, ovdje postaje jako, jako prosto za razumjeti. On kaže da je on proglasio mir neznabošcima i Jevrejima. Taj mir je između čega? Između njih i Boga, ne između njih međusobno. 18. stih, kroz njega i on ovdje rezimira. I kroz njega mi imamo pristup. Ko? Koji mi? Oboje. On koristi ovaj termin. Oboje od njih imaju pristup u jednom duhu. Ne u duhu Jevreja, ne u duhu neznabošca, nego pristup u jednom duhu. Pristup kome? Pristup jedni drugima? Ne. Pristup Ocu. Dakle, Mesija pravi pristup do Oca.
realnost za one koji nisu imali savez, bez nade, bez očekivanja Božijeg obećanja. On je to učinio stvarnošću i ispunio savez koji je bio obećan Izraelu kada ih je otkupio njegovom krvlju. Sada postaje jako dobro. Pogledaj 19. stih. On govori dalje o implikacijama ovoga. Kaže, zato, kao rezultat, ti, govorni za Božcima, kaže, ti nisi više stranac ili izvan kuće. To je ono što termin bukvalno znači, ali ti si, zapamtite, termin zajedničko dobro Izraela, on zapravo kaže, vi ste sugrađani, vi ste naslednici zajedničkog dobra. I zašto je to toliko važno? Zato što zajedničko dobro Izraela je povezano sa ciljem Izraela. A šta je beše to? Pa možemo se vratiti u 1. Mojsijevu 12. glava gde Bog kaže Avramu, on ga zove. Veoma zanimljivo. Isti termin biti pozvan je ista preporuka za reč na grčkom koja se koristi za crkvu. Dakle, mi imamo isti poziv koji je Bog dao Avramu. Da budemo pozvani izvan kulture, izvan udobnog, izvan odakle smo bili odgajani u novu realnost. I to je da budemo zajedničko dobro Izraela. Dakle, on kaže, zato kao rezultat više niste stranci i niste izvan kuće, nego ste sugrađani i sveti Božji ukućani. Spominjem u svojoj Bibliji, pisao sam ukućani Božji, napisao sam to u zagradi ispod reči Izrael, jer je to jedan od termina za Izrael, Božji ukućani. Sada postoje ljudi koji su koji imaju veliki problem kada se govori o Izraelu. Definišete ga kao ukućani Božji. Biti stvoreni i sačinjeni od Jevreja i neznabožaca. Ali reći ću vam ovo. U Rimljanima poslanici nalazim 9. glava 6. stih. Pavle kaže, nisu svi Izraelci iz Izraela. Na što on misli tu? Očigledno kada kaže nisu svi Izraelci iz Izraela, on definiše Izrael u dve različite kategorije ili načina. Prvi put kada kaže nisu svi Izraelci, on govori o tome nisu svi Jakovljivi potomci, Izraelci, Jevreji danas. Biće deo čega? Izrael u drugoj upotrebi, kako definišemo to? Zajedničko dobro Izraela. To je porodica, to su Božji ukućani. Samo oni, bez obzira da su Jevreji ili neznabošci, samo oni koji su u Mesiji, koji su okusili Božju blagodat, koji imaju pristup Božjoj blagodati kroz veru i Božje obećanje, dakle, on piše ovde, vi ste sugrađani i sveti ukućani Božji, članovi Božje kuće. 20. stih. Nazidani ste na temelju koju su položili apostoli i proroci. Sada hoću da provedemo nekoliko minuta, jer ćemo videti nekoliko puta Pavle ujedinjuje apostole i proroke. Mislim da to ima veoma važnu implikaciju vernicima danas. Jer puno ljudi kažu, pa znate, ja tumačim pismo očima Mesije, kroz očiva Mesije. I ja se jako oslanjam na učenje apostola, ali ne obraćaju pažnju na proroke. Oni žele da objasne proroke daleko i obično dobiju pogrešnu teologiju protiv Izraela. Zamena teologije i slično. Dakle, kada pogledamo u pismo u Novom Zavetu, vidimo da postoji veza između poruke apostola i učenja proroka. Čitamo, kamen temeljac koji je ko? Mesija Ješua. Bez obzira da li govorimo o prorocima ili o apostolju, temelj svega je da su oni otkrili njega, Mesiju Ješua. 21. stih, u kojoj su svi izgrađeni, nazidani. Bukvalno sve je nazidano i tamo kaže čvrsto stoji i u šta prerastamo? U svetilište u Bogu. Volimo ovu činjenicu. Mi postajemo sveto utočište u Mesiji. Zašto je to važno? Dakle, koji je cilj ovog svetog
utočišta, dva cilja. Jedan je da slavimo Boga, drugo je Božije ispoljavanje i stvarno treba da bude u tom redu, ispoljavanje Boga što vodi u slavljenje. I Bog nas gradi, odgaja nas, On nas sazreva da kad nas ljudi vide da to budu otkrivenje slave Božije. Ljudi će biti dotaknuti i šta će želiti da uradi? Da slave Boga. 23. stih. I bit ćemo gotovi. U kojoj vi postajete nešto. Da postanete čvrsto uklopljeni za život sa Bogom. Kako? U duhu. Sada nemojte da ovo propustite. Vidjeli smo ranije, govorio je o obećanjima, obećanja duha. I ako hoćemo da budemo izgrađeni, ako želimo da stojimo čvrsto, to je kroz jedinstvo. A ko je ključ? Duh Sveti. Samo ako se predamo njemu. Sveti Duh je ključ za razumevanje našeg načina života. U prvoj i drugoj glavi Efescima govorio je kako svi smo mi bili mrtvi u našim prestupima, kako smo se ponašali u prošlosti, povezani sa duhom ovoga sveta i princ ovog vremena. Vazduha. Ne raj, nego ovog vazduha. Ovo palo biće, ali sada kroz iskustvo spasenja mi postajemo primaoci Svetog Duha i onda to sve menja. Sada pomoću pomazanja Svetog Duha mi postajemo nova stvorenja i on kaže novi čovek. A koji je rezultat? Da mi postanemo kao pojedinci hram. I ne sami sebi, nego stvarno, naš hram je kao stena u većem hramu, gde nas Bog uklopio zajedno kako bi mi postali ukućani Božiji, kuća Božja. I to je Božja porodica koja ispoljava Božju slavu. Sada, o čemu je sve ovo? Pa možemo se vratiti sve do prve knjige Mojsijeve, prva glava, gde je Bog stvorio čoveka po svojoj slici, što znači ne samo da mi ličimo na Boga, nego smo pozvani da reflektujemo, da se zovemo refleksija slike, da smo pozvani da reflektujemo Boga, to jest njegov karakter, njegovu prirodu. Pozvani smo, zato u judaizmu postoji jedinstvo između meseca i Izraela. Mesec i praznici, sve ovo je povezano sa mesecom na jedinstven način. Zašto? Jer mesec ne daje svetlost, mesec reflektuje svetlo. I to Izrael treba da radi. Zajedničko dobro Izraela. Mi nemamo svetlo u sebi. Mi primamo kroz Svetoga Duha i mi reflektujemo izgubljenom svetu da bi oni mogli da imaju istu svetlost koju mi dobijamo kroz Božju blagodat. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je s drugima. Molim vas da nam se pridružite svake nedelje na ovom kanalu za našu emisiju loveisrael.org. Opet da biste saznali više o nama, molimo vas posetite naš web sajt loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i brojna druga Baruhova predavanja. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streaming videu. Do sledeće nedelje, neka vas Gospod blagoslovi u našem Mesiji Jošui Isusu, dok hodate s njim. Shalom iz Izraela.